Pozdrav ljudi, dobrodošli u našu novu emisiju podcasta 3x3 Pick and Flop. Dobro večer ljudi od mene, moje ime je Marko Pejanović, dobrodošli u novu emisiju, novo izdanje emisije 3x3 Pick and Flop. Ovom prilikom bih se zahvalio studiju Radio Bravo iz Požarevca koji nam je omogućio da vršimo besprekorno ove prenose i ove snimke, kao i pizzeriji Teos, najbolja pizzerija u gradu Požarevcu je u okolini, kiosk tačnije kod Rake, i zahvalio bi se našem prijatelju Ivanu Kuprijanovu, bivšem basketašu i bivšem košarkašu, sada biznismenu iz Beograda. Oni su pomogli današnju, večerašnju emisiju, jer bez njihove pomoći ovo ne bi bilo sve moguće. Tako je, nadovezao bi se na to, zahvalio bi se i Urban Cafeu koji nam isto pomogao, servis liftova Savić, isto koji su izašli u susret da bi mi mogli da realizujemo naše emisije. Tako je, i u večerašnjoj emisiji predstavljamo dvojicu momaka, rođene Beograđane, nisu braća Blues, to su braća Edin i Alen Vesković. Edine, dobroveče. Dobroveče. Alene, dobroveče. Dobroveče, Pejo. Pozdrav, Maco. Pozdrav, Maco. To su basketaši, košarkaši iz Beograda. Evo, posle kratke dobrodošlice, Edine, izvoli kao stari brat, imaš čast da se predstaviš. Prvo, hvala na pozivu i da pozdravim sve gledatelje. Ja sam Edin Vesković, imam 31 godinu i trenutno igram u Kini. Sad sam se vratio pre 2 nedelje, tako da eto. To je kratak uvod. Kratak uvod za dalje. Pozdrav, hvala na pozivu. Ja sam Alen Vesković, imam 28 godina i ću da pozdravim sve gledatelje ove večeri. Ove sezone sam igrao za Voždovac, srpski tur. To je to od mene. Super, momci, hvala vam. Ovom prilikom, evo, u Markovo i moje ime da vam se zahvalimo što ste došli, što ste posle Džonija, Lazića, drugi koji su nam uveličali ovu emisiju i pružili podršku među prvima sa našim radom kad smo počeli, da nas ljudi zaprate. Evo, za početak ja bih vas pitao, ajmo prvo, nećemo sad od Edina, pošto sam prvi predstavio, sad ćemo od Alena. Kako ste vi počeli, tačnije, kako si, ajde Alene, ti si verovatno brat te povukao kad si krenuo da se baviš košarkom. Pa da, tako, ja sam krenuo da igram košarku, ajde kažem, moji prvi koraci su bili sa 6 godina, naravno on je krenuo pre mene, brat, i onda sam ja krenuo, kaže, za njim posle, isto kad sam malo porastao. Krenuli smo u Ceraku, to je kod nas, u našem kraju, kada zove u osnovnoj školi Đorđe Krstić. Tamo smo počeli da treniramo, ovdje su bili treninzi, samo 2 puta sedmično vikendom. I onda posle kada smo počeli da rastemo, onda posle sam ja prešao, kada zove, u drugi klub, zvao se Bask. Tu sam nešto bio, kratko. I onda posle sam, kada otišao sam u Žarkovo, tu sam se zadržao nekih, ja mislim da je bilo 5 godina. Koliko godina si imao tada kad si bio u Žarkovu? Počeo sam tamo sa, ja mislim da je bilo 14, ako se ne varam, ili 13. Ne mogu sad setiti, nisam siguran, ali to su bile neke te godine. Da bi našim gledalcima približili, pošto moguće da većina ne zna razlika između vas dvojicu u godinama, koliko je da bi ljudi znali? 3 godine. 3 godine. Znači, pretpostavljamo da je tebe Edin povukao, ti si krenuo zahvaljujući Edinu, ali tako? Tako je. Pa mogo bi Edin sad da nam kaže kako je to bilo kod njega i kako je to mlađi brat video njega da bi on krenuo da se bavi tim sportom. Pa ne, ovako, kada sam ja krenuo u prvi razred, baš u Đorđe Krstić, ja sam bio mnogo nemirno dete i nisam mogu ni jedan čas da izdržim, a da ne ustanem tako da nekog ne dirnem, da ja nešto, da se posvađa ovamo tamo. I na kraju se desilo da je učiteljica pozvala moje roditelje na razgovor, kao dete vam je mnogo nemirno, a kad sam baš bio mali, ćale je moj bio košarkaš. Nije igrao profesionalno, uvek išao na termine, ali se i bavio košarkom kad je do nekih 18-19 godina. I učiteljica je predložila kao, pošto je mnogo nemiran, ima mnogo adrenalina, dajte ga na neki sport. I tako je bilo odlučeno, došao je ćale kod kuće je došao i rekao je, vaš sine, ajde, i sa majkom, bilo je razgovor,
šta ćeš, kako ćeš, ja sam rekao, pošto si ti bio košarkaš, ti si moj uzor, tata, kao i uvek, da krenuo da treniram košarku. Tako je sve krenulo, posle sam i brata povukao brzo i on stigao, on je posle 2 godine krenuo, ajde i ti odmah za starijim, jer bolje tako da, kada već imaš viška energije i kad si u osnovnoj školi, i deca, bili smo baš i nemirni, i uvek ima i nemirnih dece, ima i poštenih, dobrih, ali ulica te, poučite ulica. Ovako, kada vršiš obavezu u školi, idi na trening. I tako, ovo su ostale istorija, sad danas se bavi košarkom. Jer si ti, Alen, isto bio nemiran, pa si morao višak energije da izbaciš kod tvoj brat, ili si samo, eto, krenuo sa bratom? Pa, boga mi, bio sam ja isto nemiran, kao kako sva deca mlađa, video starijih brati, onda ja isto što je on sve radio, tako ja za njim isto sve, pa smo onda posle zajedno krenuli da igramo. To je lepo. Edine, pošto ste vi momci iz Žarkova, vaše putešestvije, 33 putešestvije se veže za 33 Žarkovo. Tako je. Ja vas pamtim, imao sam ja ekipu ovde baš u Požarevcu, kada ste došli da igrate Alen brat tvoj, ti čini mi se da je bio Palacio Kilijan. Bio je Palacio i bio je Janko Rakonjac iz Novog Sada, dečko je bio. Janko Rakonjac. Mi smo odigrali nekih par turnira, baš ovde, igrali smo u Gradišci, ja mislim da je bio neki turnir, mislim da si čak možda i ti bio, da smo išli zajedno. Ja sam bio godinu dana pre tebe. Pre tebe, onda tako je bilo, jest. Te godine, mislim da to je bila 2017, da tako da smo se mi okupili malo, ajde, drugarski, da krenemo malo ozbiljnije, ozbiljnije, koliko to ozbiljnije, opet tada je bilo i sve na amaterskom nivou je to bilo, nije si ne trebalo da imaš ti treninge, nego svaki vikend jedan turnir, ideš Nova Varoš, Jagodina, Požarevac, Beograd, Bosna je sad ta se bila otvorila i tu smo krenuli, bukvalno te godine smo krenuli malo ozbiljnije da se bavimo, da krenemo, da putujemo po Srbiji. Jasno, to je bilo ono SPS, svako plaća svoje. Svako svoje, izvedeš 2000, bukvalno 2000 poneseš dinara, staviš za džepara, za gorivo, kotizacija je bilo tad nešto i smešno, je bilo, mislim, 2000 dinara je bilo, ja mislim. Tako da... A turniri su, kao i sada, bili krvavi, bile su nagrade između prvog i drugog mesta 80.000, na primjer, prvo 120 je bilo prvo i bude 30 ili 40.000 drugo mesto. Jest, i dođe, i to je bilo, dolazile po 30-40 ekipa, dođe, prijavi se, svi momci ozbiljni, onako je... Sve jasno. Tako da, bilo je ozbiljna krva leba da se zaradi. A reci mi još jedno pitanje, da li te Alen tada slušao, pošto tebe kao starijeg brata, a ti si bio vođa te ekipe, jer imam, baš sam sa lica mesta i nije imao ko da mi informiše, nego sam ja lično i prisustvovao tom, igrao sam na tom turniru. Da li je Alen kao mlađi brat slušao starijeg brata? Slušao je, naravno, mora, nema druga. Ima neka na terenu, mislim, nas vole tako da zezaju. I sad, posljednji turnir kad smo igrali, to su mi zvali drugari, igrali smo finale ili polufinale je bilo i Alen je zeznuo neku situaciju, napravio neki faul, pa dobio tehničku, a bukvalno smo vodili 13-11. I bukvalno mu kažem, čekaj bre čoveče bre, čemu to, kao jesi iznervirao sam se, povukla me vamo tamo i komentator baš govori, možda vi ne volite ovu situaciju, a nama je specifično jer su 2 brata u pitanju i kako stariji kudi mlađeg brata. Tako da kucam u drvo, stvarno slušamo sve. Super. Zadovoljan sam. Bravo, tako i treba. Alene, isto pitanje i za tebe, da li si zadovoljan sa konekcijom sa svojim starijim bratom, da li si nekada, što se kaže, iskakao iz koloseka? Pa vidi, pa dešavalo se ponekad da iskočim, ali naravno uvijek sam ga kada je slušao, uvijek mi je pomagao na terenu, van terena, uvijek mi je objašnjavao, on mi je naravno stariji brat, on mi je uzor, ali ako mogu samo da se nadovežem kratko što se tiče ovog turnira, pa da, ja tu ispao, kako kažem, to nekog fokusa, pa sam napravio glupu tehničku gdje smo imali sve u svojim rukama i onda malo mi je rekao mi je i malo mi je pojasnio, ja sam rekao ok, malo me povuklo i onda sam se vrlo brzo i vratio sam se poslije na teren gdje sam onda igrao kao i do sad,
kao i na celom turniru i bilo sve u redu. Nije nas koštalo to. To, Ali moglo je da to nas nije koštalo. Super. Recite mi, momci, kako ste se vi odlučili da sa košarke krenete da igrate 3x3 turnire, tadašnji basket? Znaš kako, kad si bio mali, ja u školskom kod nas stvarno si igrao basket dobar i znaš ti peo, možda si dolazio i na Košutnjak koji je bilo znači nama je blizu Košutnjak, kod nas u Đorđe Krstić na betonu, gde su i novi košari stavljeni i sve i starije te generacije su dolazile svaki dan, pogotovo kad letnji raspust, dolazili i to se igralo od 4-5 popodne, a on kad nije toliko vruće, do 9 uveče. Da. I ajde, ja sam tad igrao i uporedno sam, igrao sam košarku 5x5, ali leti uvek ne treniram, nego samo klasika, basketica od 4-5 sati, sa starima si, tu se kadiš. Čuvena pejna škola, postoje pripreme, ali se kasnije igra. Tako je. Onda kako dolazio vreme, bio sam i klinac, ali kako dolazio vreme i posle sam čuo da ima tih turnira, to je pre bilo i 4x4, bilo je N1, bilo je kako to već, ja nisam to znao, nisam imao nikakvi kontakt kako da dođem do toga. Posle sam se sklopio sa tim Žarkovom kad krenuo 2017. i krenuo da igram bukvalno basket. Pogotovo što mi je bilo zanimljivo kad sam došao prvi put, sve drugačije. Ja kad sam došao na prvi basket, kada igram, ova lopta je bila manja je, i ona iste težine, ali je manja. Ja sam došao i promašio neki 6-7 zicera, mislim, šta je ovo, bože, sad čuvaj, da, bukvalno ono, mislim, kao i svi ljudi prvi put kad dođu i kao, ovo je bez veze sport, nije to kao košarka, mislim, to i nije kao, bukvalno, to su dva različita sporta, bukvalno to se sve u stavu si, u košarci imaš, trčiš dužine. Tako da, i plus što je lakše, u košarci radi ti si po šinama, bukvalno imaš igraš 3-4, znaš šta treba, šta ne smeš, ovdje imaš trenera koji ti non stop nad glavom stoji, radi ovo, može ovo, amo, a kad igraš basket, imaš ti i 3 drugara, u ovom situaciji moj brat, bukvalno dogovoriš na terenu i šutni preko ruke, igraj odbrano, radi kako, ta najbolje znaš. I bukvalno zavisiš od sebe, ako si dobar taj dan i ta 2 dana, ti ćeš da zaradiš neki dinar, ako nisi dobar, nema dinara, nema ništa. Bukvalno i ulični basket, to me je isto privuklo. Kaljenje, bukvalno to. Lepo. Alene? Pa ja sam krenuo kroz ove isto za njim košutnje ili školsko kod nas ispred škole, ali sam ja tad bio mlađi pa uglavnom sam dolazio, gledao sam, nisto me pustio pošto sam bio i mlađi, bio sam i fizički slabiji, pošto ti su ljudi tad, svi su bili mene stariji po 15-20 godina, ja bio bio mali i onda kad sam malo, za koju godinu kad sam malo porastao, onda sam počeo da imam isto sa njima, počeo da imam to sa Kalim, i posle naravno, i onda on me naravno isto povukao i onda posle, to što je malo prema spomenuo, počeli kad imamo to 3x3 Žarkovo, malo ušli u taj sport i samo posle nastavili. Sad mi je najlepši sport na svetu. Ti si kao i sve tada mlađe generacije, mali dođeš, sediš, gledaš, ako ima mesta igraš, ako nemaš gledaš brata, voda, lopta i to je to. Tako jeste. Ja sam kao malo igrao sa mojom kao generacijom, kada oni kao svi završi ili drugi koš. Je isto kada je bio. Pa se čeka neka zamena. Ili u pauzi dok oni odmaraju, ti malo bacaš na koš. Pivo, to jeste. Ali interesantno, evo i vas dvojice isto kažete što je rekao i Nikola Lazić koji je bio u prethodnoj epizodi da u početku, ma kakav 3x3, to nema veze sa košarkom, to je a sada i vama kao i njemu, to je najlepši sport. A ja mislim da igrači, da i oni koji igra košarku i koji ne igraju, to je ili voliš ili ne voliš. Dođeš, ili ti legne prvi put, odmah ti legne, uhvatite te neki adrenalin, ili Dudi, prosto ovo nije za mene i to je to. Ali eto, interesantno, Johnny i ja prvi put, ma de ljudi, on nije hteo, ali posle, evo i vi kažete, prvi put nije to to, ali na primjer taj adrenalin. Adrenalin, kako igraš ti basket, pa čekaš, pa i druženje ti je to. Mislim, ajde sad to toliko više nije druženje, sad je postao ozbiljan top sport, ozbiljan posao. Profesionalizam. A to kad smo mi krenuli, mislim, Peo, ti si ranije igrao i znaš sve, a mi kao klinici kad smo dolazili, dođeš, vidiš neke drugare sa 5x5 došli tu kako se igra, navijači dođu, u centru grada, ti bukvalno u centru grada igraš. To Marko najbolje zna i priča u prvoj epizodi, izgubiš, odeš kući, ne igraš više, je li tako Marko? Nemo, jedan basket imaš, u jednu te grupe, to što kažeš, možeš tu nešto da slučajno, a dešavalo ti se da i grupe uđeš međusobni skor ili nešto manje poena,
Ćao, svaki poen je bitan, svaki koš je bitan, Sve se svaki gleda, primljeni koš je svaki bitan, poen, da. tako Bukvalno. da Sve je važno. tu što se kaže nema praštanja. Nema praštanja. Hteo bih jedine da ti postavim jedno kviz pitanje, a ti ćeš, ja se nadam da ćeš znati Ajde. ovaj odgovor. Pucaj slobodno. Puca da vidim da ću znati. Plašaš mi sad ovako da tremu kao... Rnić Darko, Petar Šparović, Pejanović Marko i Edin Vesković. Na koju te ekipu asocira? Na čuvenu ekipu Armageddon 3x3. Bravo. Prva ekipa ili druga? Bravo. To je prva ekipa. Prva ekipa, ja sam sa Pevom igrao, mi smo igrali 2 godine zajedno. Da bi ljudi znali. Reci mi samo o toj kultnoj ekipi. Kako počelo? Kako je počelo? Pa ne, ja sam igrao tad, za Žarkova sam igrao i bukvalno sam, i dan danas ima, mislim nema više kao pre, ali uvek kad te odigraš, tvoja ekipa sad neće da igra, umorni smo, nemamo džeparca, što mi kažemo, što opet nije bilo, treba opet da si ideš s jednog mjesta na drugi, zvali su me, družio sam se tad i znao sam i Peju, tebe tad nisam te poznavao, ali sam čuo za njega. Da su svi čuli za Peju. Da. Znao sam Šparu i znao sam Darka Znića. I onda su me pozvali, pitali su me, Bato, ili bi ti hteo s nama da odideš jedan turnir u Smederevskoj Palanci, blizu je BG-a, bukvalno samo sedi na autobus, mi ću te pokupimo negde, šta je bilo. Samo bih te, brate, ispravio, prvi naš turnir zajednički je bio u Aranđelovcu. Jest, u Aranđelovcu, gde smo osvojili treće mesto i gde smo, ajde da kažem sad da ne budem grub, da kažem da smo pokradeni od delioca nepravde ili pravde, već kako ih zovu, od Strahinja Stojačić, tako je, igre Pašalić, Stojačić, Branković i četvrtog ne mogu da se setim, gde su mene bukvalno izbacili s loptom u aut i to je presudilo, oni su posle stavili 1-3 i zicer i na kraju smo završili na trećem mestu. Sad izvoli Ali igrali ste protiv ozbiljne ekipe. Ozbiljne ekipe. Ti su moći sve tako krenuli već ozbiljno i na World Touru da su krenuli igraju ozbiljno. Posle došla Smederevska Palanka. Posle došla Smederevska, da, posle tog Aranđelovca iz turnira, posle došla Smederevska Palanka, sledeći vikend, ne bi se baš bio sledeći vikend i onda smo se tu zakupili. Ajmo sad idemo, bilo je dobro, stvarno na bum je bilo dobro u Aranđelovcu, hajde da pokušamo, tu nam je svima je to blizu Smederevska Palanka, može Smederevska Palanka i da kucamo na drvo kako je bilo od ujutro 10 pa do 11 uveče, na kraju smo bili i osvojili smo taj turnir. Od jutra do sutra. Od jutra do sutra, bukvalno, ali bilo je stvarno i tu je krenulo taj Armagedon i da kažeš i ozbiljni koraci da zalu za sledeću godinu. Rekao je Marko još u prvoj epizodi da je Armagedon tada, verovatno sledeće godine, bio prvi u regularnom delu. Armagedon je sledeće godine bio, mi smo na tu ekipu dodali bili Jocu Antića i mislim da je bio jedan deo je bio Zlatan Omanović. Tako, da, jest. Ja mislim da jeste, i to je to. Na ovu ekipu, jest. Da, njegov koš je doneo, kako se zove, prvi odlazak na Challenger u Beogradu, dao je koš protiv Olimpa. Olimpa je dao koš na skoku napadu, njegova vrline. Evo, veliki pozdrav za njega. Opravdo je to što ste Opravdo je, i taj turnir odigrao na vrhunskom nivou, stvarno odigrao čovjek je radio sve na terenu i bacao se, požrtvovan igra, stvarno je, daje 100% sebe na terenu. Jest, baš tako. Dobro, ja ću pitati Alena, gde si ti, Alene, bio u tom trenutku? Ja sam u tom trenutku igrao sam za Čuku. To je nešto Luća, kaže, sa Bano Brda je to, on je to nešto krenuo kao da pre neku svoju ekipu i onda sam ja tu, kaže, u tu ekipu sam uskočio, gde smo ja malo počeli kao sa tim igračima malo da lutam, bili tu neki košarkaši, sad ne mogu setim tačno koji su bili, ko je sve bio tu. Bio je Twiggy, izvini što ti upadam. Jeste, bio je tu Twiggy, pozdrav za njega. Ja mislim čovjek bio Marko Stevanović. Jeste. Marko Stevanović tamo bio jedan turnir. To je bilo, kad smo mi osvojili, to je bilo Lapovo, gde je bio Twiggy, Marko Stevanović i ja, i bio još jedan igrač, ne znam, i bio je Marko, sad sam zaboravio kako se preziva, nije ni bitno. Mi smo otišli na taj turnir koji smo osvojili, pa smo onda sutradan otišli za Dimitrovgrad, koji smo bili smo u finalu, bili smo drugi, čini mi se, ako se ne varam. Ali to je bila tad moja ekipa i onda kasnije posle se napravila nova ekipa, nas dvojica, brat i ja. Bio je s nama tu Vaske i bio je Miki Mali, kaže Milošević. To je bilo kasnije. Dobro, to je bilo sad, kad kažeš po imenima,
skroz ok ekipa koja se napravila. I pre toga ekipa, pre toga prva i posle toga kad ste napravili, Miki je među starim igračima, još kad i Marko igrao već kao mlađi, a Vaske svima da kažemo Vasić, misliš na Vasića koji u reprezentaciji, je tako? Ne, Vaske Aleksić iz Crne Gore. Vaske Aleksić iz Crne Gore, da. On je bio, mislim, to je on je tu ekipu, on je napravio, on je kada je pokrenuo celu tu priču, sve to. Edine, za Armagedon, što se tiče Armagedona, moram da te pitam i da kažem da ste te godine bili prvaci regularnog dela, vice šampioni Srbije i otišli ste na Challenger i na Masters. Jeste, Challenger je bio Beogradu i Debrecen Masters je bio, jeste. Bravo. To je bilo ono, bukvalno ekipa na bum, bez jednog treninga. Bez jednog, imali smo jedan trening. To smo, mislim, imali smo Kovinu, smo imali da smo se zakupili to kao da odigramo neki basket. Darko Rnić je organizovao taj trening. To smo se jedva skupili. Bukvalno smo se ajde, možemo, ne možemo, jer ti si Požarevac, Špakala je bio Smederevo, ja Beograd, Darko, Jovac, Antić, Novi Sad. Bukvalno svi smo svi krajeva, ne može da se spostavlja da se... Došao je Špara i Andra Milutinović je došao, bili su na tom sparingu. Jeste. I odbranilo se, bilo je back to back, osvojili smo onda Palanku. Jeste, ali pre toga je bilo, sećaš se ti da smo mi igrali te sezone, jer stvarno bilo je dosta i turnira je bilo i čas se dešavalo se, sada zarađuju turniri i petak, subota i nedelja. Ta ekipa Armagedona, ti se sjeća da imamo 3 za redom turnira osvojenih, da smo igrali petak, osvojiš turnir, subota, dođeš na sljedeće subota i nedelja. Slagaću te, mislim da je bilo prvi bio Lazarevac. Tako je, Lazarevac, pa smo išli Novi Sad i onda na kraju Banatski Karlovac. Tako je. Banatski Karlovac. To je bila triple kruna. Mislim da to niko ne držimo ljudima koje godine je to bila, da bi znali koje godine. 2019. Tako je, tačno 2019. Jeste, 2019. bukvalno i tu smo imali najviših poena, to što je rekao on da smo bili šampioni regularnog dela u Srbiji. U to nešto ubedljivo smo bili. Imali smo dve ekipe, prva je bila Armagedon, druga je bila Komanda. Komanda je čistila put Armagedonu, pobeđivala je sve protivnike Armagedona, a kad smo se sastali sa Armagedonom, to je bila bratska utakmica za kladioničarske sladoljubice. Koliko je puta bila? Mislim da je bila jedno 2 puta. 2 puta, bilo je u Subotici jedna i bilo u Smederevskoj Palanci. A tu smo satali, mislim da smo satali u polufinalu. Vi ste bili kao svojevremeno Michael Schumacher i Rubens Barrichello. Barrichello čisti, a Schumacher onda na kraju prvi. To je to. Tako nekako. I poslije svi zajedno, na večeru. Da, eto. Čekaj, i sad jedno pitanje kad ste to rekli. Kako malo komanda on je reklo, daj, ajde ljudi da odigramo jedno, da vas mi ispeglamo jedan basket, da probamo, da li mi možemo to. Kad smo već sklanjali i kad smo sve redo dobili, ajdemo da odigramo jedan muški, kao, a ne sad, ajdemo da probamo. To je tajna velikih majstora. Nisu smeli, znaju da nema ugovor, nema nastavka sljedeći. To nema snimanja, to bi bilo ozbiljna borba. Iza kulisa, ozbiljna borba bi bila. Ali ne, vraćamo se na priču Vaski Aleksić, Ralja, Intergalaktik. Sljedeća stanica u vašoj karijeri. Tako je. Pa da, Vaski Aleksić je tu, kaže, priču napravio, gdje je zvao, kaže, Edina Mikija i onda su naravno zvali i mene, da probamo da neku priču napravimo i da smo mi krenuli, da nam je taj prvi turnir nam je bio u Priboju, koji smo, mislim, i osvojili tako. Tako je. Da, osvojili smo ga. Kako zove, preko toga je, da sam, samo neko on završi, izvini što sam ti upao sad u reč, Armagedon je to je sezona 2019-2020, tako? Tako je. Mi smo igrali finale, državnog prvenstva u Novom Sadu. Rekao sam vice šampion, izgubili smo od Limana, pobedili smo ih u grupi smo ih pobedili. Ko igrao tada za Liman? Za Liman je tad bio Vasić, Aleksandar Ratkov, Kojić. Ne znam da li, jeste, možda je bio. Koja je bio i četvrti je bio, mislim da je bio Stojačić. Vi ste ozbiljnu ekipu dobili. Mi smo ozbiljnu ekipu dobili, pogodili smo, bili stvarno, Jovac Antić je tu bio, pogodio je,
odigrali smo stvarno basket, ali teška je bila grupa, bili smo mi, Olimpije bio u grupi i Liman. I mi smo otišli kao sa prvog mjesta smo otišli dalje. I malo, pošto su oni bili drugi nosioci posle Novog Sada, nama se malo tu daj na ruku na srce i otvorio malo žreb. Pa da, jer ste prošli ko Tako je, i neki rezultati su se tu poklopili, bili iznenađenja su tu bila. Tako je, pobedili ste Kragujevčane, čini mi se u četvrtfinalu, četvrtfinalu, a u polufinalu Novi Beograd, Mlađu Simeonovića. Jest. I onda je finale došla protiv Limana. Na kraju su pobedili su nas momci, mislim da je bilo na kraju 21-14-15 je bilo, i stvarno su bili oni top, mi smo tu na drugarstvu već jednom bilo. Armagedon je trajao svega godinu dana. Godinu dana, ali bio je stvarno uspeh i trofeja je bilo i tu se završilo. Posle te sezone se i završilo i Špara je otišao da igra 5-5, Darko Ronić nije više ni mogu, mislim nije hteo više. Darko igra i 5-5. Igra je 5-5 i nije hteo više da se cima jer stvarno nisu ljudi sa porodicama. Da, odsutna se sva non-stop. Odsutni su i nisu hteli više, momci, već je počelo ekspanzije, počelo da se diže gore. Tako, mnogo turnira i telo ne može, ne treniraju toliko i hoće se posvete 5-5 i porodici. I završena je priča da je posle Alen uleteo u priču, Ralja pitao si već. Da. Izvoli, Alene. Da Ralja kaže zove da je otišli smo na turnir u Priboj koji smo osvojili i stvarno smo počeli da igramo lepo. Da igramo dobro i samo kraja svakog turnira smo dostizali, gdje onda u jednom trenutku Vaske, zbog posla, pošto on je upored i radio isto kao fitness trener, više nije mogao da on igra turnire i onda smo mi jedan dan seli, nas trojica, Miki, Edin i ja, koga ćemo da zovemo, nismo znali koga da zovemo i onda Edin je baš rekao pa možda ne bi zvali Peju, on je u tom trenutku nije imao ekipu. A Peja je tad bio sa Zmajevicom, igrali su on, Poceko i ne znam koje su još dvojica bili, dobra ekipa bila. Bio je Mlađan Palović isto levoruki, koji je bio samo u Ordovcu. Nisu više hteli da igraju, valjda isto 5-5 sezona, tako nešto. Krajem jula, bukvalno sve ekipe, košarkaši koji hoće igrati 5-5, bukvalno pripreme taj cijel jul igraju i posle toga se ekipe razdvajaju i onda sad, koga, da li može neko da pomogne, tako nama pomogao Filipejović. Da podsjetimo, Filipejović, Peja, momak iz Prijepolja, sada igra za ekipu Trix3 Beograd, inače odličan igrač i basketaš i košarkaš. Verovatno je tajna tu zbog toga Peja. Pa, moguće. Moguće. Ima nešto tome. Moguće. I onda je on samo tu kad je uskočio, mi ga zvali, pitali ga oni ako hoću i da stvarno odmah prvi turnir koji je bio u Subotici smo stigli do polufinala, baš polufinala je bio Stojatić, oni su se zvali, da li su zvali tad UB, ja čini mi se ako se ne varam, oni su dobili tipa 21-15, ali smo igrali tad igrača, Miki Čupavi mali, kada su se povredio, izvrnuo zlob, mislim da je bilo u basketu pre, ako se ne varam, u četvrtfinalu, i da smo imali sa trojicom igrača, nas trojica protiv UB, oni su dobili tipa 21-15, ali hemija je samo stvorila, da, što on kaže. Odmah se sklopilo se nešto, igralo se lepo na oko i verovao si ti, izgubiš basket, da je počelo nešto da se stvara tu, da se igra. Ali vas koliko za sad bar iz priče što čujemo da dočaramo našim gledalcima, vas je krasilo to, koliko ja vidim, nisu bile one, da kažem, slatke muke, čari, braće da se raspravljaju. Nego vi ste se krivili što obično brat, vi ste odlični bili. I zajedno funkcionisali. Ne, odlično zajedno, pa poznajemo se, mislim zajedno se. Ceo život i meni je drago da igram sa njim i znam ga u dušu, kako ne, brat. I na terenu očima. Tako je. Došli su do tog situacije da mu ti očima pokazuješ već šta treba da uradiš, šta smo pričali, šta treba da uradiš na terenu, protrči, idi vamo, završi, bukvalno znaš. I dodao si Mikija tu koji tu s nama ceo život, isto bukvalno se nisam igrao. I on je došao u Armagedon posle toga, došao i on igrao. I samo si Pejo pred ovog koji već ozbiljan imao bili pedigre. Nadogradili smo, samo smo nagradili ekipu za tu sezonu. Lepo. I gde ta sezona smo, i tu sezonu smo, ja mislim da je bila, to je 2020, da. Pa bili ste šampioni Srbije. Šampioni Srbije, gde si ti od toga, ispravit ću se, ja mislim da nam se Peja priključio već početkom jula, nam se priključio. Nije krajem jula, nego početkom jula nam se priključio i gdje smo mi već počeli, ušli smo već u trening. Ozbiljno tad,
svaki dan se trenira, stvarno, i svaki dan smo bili i na Banovom brdu smo trenirali i dole na Adi Ciganli. Svaki dan ujutru 10 ili neki sparing, ili između sebe 2 na 2 nešto, koliko god, samo da se napravi priča. Posvetili smo se stvarno i vratilo nam se, iskreno ti kažem, išli smo, isto tako, hteli smo kao sa Vegedanom da vežemo 3 turnira. Bukvalno 3 turnira da vežemo i šta ćemo, kako ćemo, imali smo sa nekih financija i tad smo se zvali, prešli smo tada da se zovemo Ralja. Ralja smo, to je zbog Vasketa Aleksića, imali smo tu neki Ralja Grand Slot se zvala ekipa. Jeste Ralja, često kad smo gledali te turnire prenose, Ralja je uvek bila na svakom. Uvek su bili, da. I posle smo mi, Vasket to ostao u toj priči, ušli smo posle nas trojica i četvrti je ušao je Peja. Otišli smo, dogodili smo šta ćemo, kako ćemo, znamo da imamo uvek ti je, pošto ti je 3x3, ti juriš kao ekipa, ako hoćeš napreduješ i na rang listi i da zaradiš neki dinar i da budeš što bolji, ti treba juriš te challengere, juriš prvo questove, po Srbiji, Crnoj Gori, Bosni, Hrvatskoj, gde god ima. Gde god u regionu. Da osvojiš taj quest, tek ideš na challenger. Da bi mogao. Na challenger tako da budeš, tad je bilo prva 2 samo idu da bi otišao dalje na Masters. Mi smo imali taj quest Krupanj, u Krupnju smo imali taj quest, a pre toga ima Gradiška. Šta ćemo, kako se moje stvarno Gradiška mu bilo lepo i dobre su i nagrade uvijek bile, davali su dobre nagrade i meni ostalo u sećanju super, bio sam jedanput sa Žarkovom, bukvalno i sad, ajmo da idemo, imamo dobar put, imamo poene, prvi smo nosioci stvarno, šta ćemo, kako ćemo, idemo, može, dogovorili se mi. I bukvalno dolazimo tamo 2 dana, ili u stvari 1 dan si ido turnir, petak. 2 dana si ido turnir, jeste. Znam da je bio petak, mi ispadamo u polufinalu, znate kako je to ide, opet kad odeš malo na stranu, uvek bude malo gurke i sudija, ali dobro, nije problem. Izgubimo mi tu ovako besni, nikakvi, nervozni, sad treba da se vozimo iz Gradiške. Nema nazad, ti sad ideš na sledeći quest u Krupanj. A 5,5 sati, izgubio si, ovdje ništa nisi zaradio, jer ti si otišao na taj turnir i da treniraš i da zaradiš. Ti si otišao, ideš sad, treba putuješ, dovršiti turnir, polufinala si igrali danas uveče. A mi u 10 ujutru već imamo novi meč u Krupnju, gde ti sad svaki što kažeš ti nije išao sad za pare, igraš za quest, za challenger. Da. Šta ćemo, kako ćemo, mi sedimo i sad Vojin tad krenuo, ušao u 3x3 svet, zovemo ga, izvini, možeš nešto da nam organizuješ neki smeštaj, stvarno, i on stvarno je uzeo čovjeka iz momci, kako god da stignete, čeka vas mesto, našao sam vam smeštaj, to je to, mi krenuli iz Gradiške, 4:30 ujutru. Stižete na početak, tamo? Stižemo na početak, niti spavamo, umorni, nervozni, nikakvi, igraš 7 turnir opet, putovao si, nikakav nisi, na nekoj, ona su nas spojili na nekoj planini tu, ne znam šta je bilo. Ljudi, ja sam spavao samo 2 sata. 2 sata sam spavao, ustali kao nov. Izašao sam, sedemo na četvorica, nikad nećete tu scenu zaboraviti, nas četvorica sedemo ovako, sunce blije, kaže, braćo, ja sam top. Spremni smo. Spremni smo, da. Bukvalno spremni smo. Ajmo, idemo, otišli da doručkujemo, vamo, tamo, turnir, sećam se, kreće, prvo teško je bilo što je opet igraš svaki dan, treniraš opet i putuješ, ubijete taj put. Dolazimo mi tamo, taj prvi basket smo i nekako i progurali smo, dobili smo, kiša pada. To je provala oblaka, ja mislim tad nikad tada nije bilo u Srbiji, taj provala oblaka. Prelazi turnir, prelazi u halu. Mi u hali, kao sat. Taj basket od četvrtfinala, da je to tako bilo da... Mislim, koja su ti neko, zvezde su ti se namestile tako, hoćete sve. Bukvalno. Pobedili smo, ne znam ko je bilo, Crnogorce, Olim smo bili pobedili tad u polufinalu, Crnogorcu u finalu, stvarno, ja sam ovako stali smo između sebe, gledali smo se, basket je na nekom, na višem nivou bio. Bukvalno osvojili turnir i posle toga nam smo dobili smo, mislim da je bio Utrecht. Prvi put je taj Utrecht u Holandiji da počeo da ulažu u 3x3, da tamo vodio taj challenger. Ali nema veze, sad smo nastavljali priču, završimo mi to, posle toga je bio, 2 nedelje posle toga je kup je bio na Zlatiboru. Prvi put nigde nije vodio, ali mi smo išli, pripremaš se za dalje, imaš taj challenger, imamo taj challenger i pripremamo se to. To nam je jedina šansa da ti sad možeš da ideš gore.
kako ćemo, šta ćemo, mi stvarno kup odigramo i to smo osvojili. I na kraju dolazi prvenstvo Srbije 2021. gde vodi Masters Prag. I kako se zove, mi dolazimo tamo, ja nikad ću zaboraviti mog tatu kako dolazi s nama, ovako nas dovezo, vamo i sedimo, pijemo kafu i mi smo tu bili, to su tu ozbiljne ekipe, bio je Liman, bio je, ko je to još bio, bio je Gaga, Olimp, sad, ne mogu sjetiti po ekipama koje se, ali ozbiljne ekipe. Da, baš je bio ozbiljan. Ubi je došao u nekom kombinovanom, totalno nekom kombinovanom sastavu, ali opet dovedu ozbiljni igrače. Da. I svećam se mu tata govori meni, šta, kao, ovo je vaš turnir. Mi gledamo ovako, znaš čoveka. Vere, ovo je otac u vas. Mislim, sad, znaš protiv koga treba sve da igraš i da pobediš da bi ti otišao na Masters, samo prva ekipa ide na Masters. Bio je Vuko Bradinović sa svojom ekipom, zajedno Vlada Trajković, Vuko Bradinović je bio, Perko i Draško. Oni su bili, ne znam kako da su se zvali, Old Town, Beograd. Da, bukvalno, mi kao 6 nosioci. I kao, samo vi lagano, jaka odbrana. Edin, izvini, da li ste igrali tada kvalifikacije, da li ste počinjali iz kvalifikacija zbog bodova? Misliš, na šta misliš? Na Mastersu Pragu. Na Mastersu Pragu, počeli smo iz kvalifikacije. Da, jeste. Kvalifikacije, jer nismo imali bodove ni ništa, tu smo osvojili, državno prvenstvo smo osvojili Srbije, znači šampion si Srbije, nema dalje. Vero, ovo je otac i rekao. Staneš ovako, frapiraš se, stvarno smo radili isto kao sad. Ta 2,5 meseca ekipa Ralje, naša ekipa kao sad je funkcionizala. Bukvalno šta god da smisliš, da postaviš na terenu, da smisliš šta god, ide. Kao po loju, što bi se rekli. I moj brat je tu bio, on je bio MVP. Da, sam bio MVP, da. Alene, izvoli, možeš da nam kažeš nešto više o završnom prvenstvu 3x3 Srbije, koji se kao svake godine, sem jedne godine koja je bila u Novom Sadu, održava u centru Beograda. Pa da, taj turnir je bio gore na trgu, kao što sam malo pre rekao, taj turnir je stvarno bio prejak, bili su baš dobre ekipe, sad ne mogu sjetim koje su bile sve, ali znam da smo bili, kada zove, u finalu smo igrali protiv Pirota. I da smo njih dobili smo ih 21, mislim da je bilo 15-16, baš što je moj brat malo pre spomenuo. Mi smo bili pred ovim u grupi zajedno. Da, bili smo u grupi, da smo ih isto dobili u grupi. To je teško, to je 5 dve trojke. Da se on tu izvuku. I teško je dobiti jednu istu ekipu. Mnogo teško, pogotovo Gagu Bjelicu koji znaš kako igra, koji je vrh ovog sporta. Ali vama se dva put to događa da imate na 2 takmičenja istu ekipu u grupi i posle u završnici vi oba puta dobijate tu ekipu. Tako se potrefilo, bukvalno. I da smo posle mi njih dobili u finalu, i što je rekao malo pre moj brat, ja sam bio tu MVP, dao sam kada zove najviše tih poena kada zove u finalu, ali opet ja to ne gledam kao samo sebe, znaš, to je bila naša ekipna pobjeda i da sam ja odmah rekao, kad su mi udelili kao MVP nagradu, ja sam rekao ljudi, ovo je naša, ovo nije za mene, ovo smo mi osvojili, ne ja. I onda smo poslije odešli kada zove. Disali smo kao jedan. Tako je. Čim je bila hemija od prvog dana. I to se osjetio, bukvalno kao porodica, ja sam to osjetio, u sekundi se osjetio i idemo dalje. I da sam njima posle rekao, ja mislim da su posle mi seli, čini mi se kada pijemo kafu posle tog basketa, da sam ja rekao, ljudi, ovu nagradu, da vas nije bilo, ja ovo ne bi osvojio. To je to. Ali to je ono što kažeš ti kad si pitao da li je slušao starijeg, tu je slušao i Mikija, i Peju, i mene. Pa mislim da, opet ja sam tu kao najmlađi. On je bio, sad u basketu uvijek imaš nekako kao Radilicu. Da, ja sam bio ta Radilica. Najmlađi, naš Radica je bio Tako je. Sticam okolnosti, ja sam ispratio taj turnir, Alen je iskakao i pogađao šuteve, i igrao odbranu, i uvek je čuvao najbolje igrače, znači ne sad što je sad ovde sa nama u studiju, već stvarno je bio all-round igrač što se kaže, tako da ja sam se stvarno oduševio i
u basket sferama, u pričama koliko je mlađi Vesković napredovao. I ja sam očekivao napredak te sezone od njega, ali toliki, on je baš napredovao te sezone, baš je ono skočio, bio, i što kažeš ti i ove priče, tu što hvalili momci, kažem. Ali ne, uvek je nešto falilo da mali odskok na što se kaže, sa te odskočne daske, da zaigraš za neku ekipu, da se ustališ u nekoj ekipi. Ja se sad nadam da si se ustalio u ekipi 3x3 Voždovca, pošto je stvarno ste odigrali sezonu za pamćenje. Pa jeste. Baš s njima sam oni su me pozvali, mislim, ja sam, kad sam se iz Kine vratio prošle sezone, bili su neki turniri na Novom Beogradu. Bila je baš Vojnije, to BG ligu je organizovao. I mene baš Mlađa Pavlović me pozvao, pitao da bi igrao s nama taj turnir. Ja sam ga pitao ko igra. On kaže, pa ja, ti, Luković i Đole, jedan drugar baš koji nije iz Triksi sveta mlađi. Ja sam rekao, pa ajde da probamo pa da vidimo. I stvarno, tu ja Lukovića prvi put upoznajem, nisam sa dečkom nikad u životu igrao. Još je on tad tek je ušao u te vode 3x3-a. I gde smo bukvalno na četvorica, taj turnir smo osvojali. Gde je bilo, u grupi smo dobili, dobili smo tad Krupan gde je igrao, Peja, Miki, Škundra, bio s njima i Saja. Njih smo dobili u grupi. Posle četvrtfinale su sve bili Rusi. Bila je jedna ekipa ruska, u četvrtfinalu. To je reprezentacija, mislim. Rusija Ist, Rusija Vest i tako da. Tako je. I gde smo dobili jednu ekipu, u četvrtfinalu, dobili drugu ekipu u polufinalu. I treća ekipa, sad koja je njihova bila, ta ruska, ne znam, nije ni bitno, dobili smo i njih isto. I da posle sam samo s njima posle nastavio da igram turnire, one zimske lige, BG lige, koji smo, većinu smo, mislim, i osvojali. Inače, ljude da uputim na Lukovića, misliš na Uroša Lukovića? Tako je, Uroš Luković, tako je. Što je košarkaš. Da. I da smo mi posle nastavili. Da, i najbolji skakač. Jeste, najbolji skakač, da. Imali su, to jest imaju odličnu ekipu, gledao sam ih u Vrnjačkoj banji, gde su lagano se prošetali, imali su jako polufinale, ako se sećaš, dobili ste na produžetak u Vrnjačkoj banji. Da, ali mislim da je bilo to četvrtfinale, ako se ne varam. Jeste, četvrtfinale, to je bio najjači basket, proti autokuće Sekulić uvek nezgodne. Tako je. Autokuće Sekulić. Gde je Šljivančanin, čini mi se, igrao za njih i gde vam je zadavao dosta problema. Vi ste non stop bili u deficitu, po 2-3 ste gubili. Da, jeste. Ti si ubacio odlučujuće trojke, odveo si ekipu u produžetak, gde ste u produžetku pobedili, Fortuna je bila i sreće na vašoj strani. Tako jeste. Takođe, došli ste i u Kostolac, vas sam lično video kao glavne favorite, vas i ekipu u 3x3 Beograd, pojačana sa Pejovićem, Petkovićem, koji je još igrao za njih? Taške je igrao. To je bilo četvrtfinale, sticem nekih okolnosti i po jednu i po drugu ekipu, finale pre finala. Pa da, tako se nešto namestilo, ko bude na tom turniru, ko je bio prvi više baš na ekipu Beograda. I mi smo se posle s njima sastali drugi dan i to je bilo sa ekipom Beograda u četvrtfinalu, gde su mi njih dobili, sad ne znam kako je bilo, nije bitno. 21-14. Tako nešto, sad nije ni bitno, je bilo i gde smo mi onda posle imali polufinale, je bila ekipa Lazićeva, da li to bila... 3x3 KPZ 012. Tako je, KPZ, tako jeste. I posle opet bilo finale, kaže, protiv... Domaća ekipa, jeste. I gde smo mi onda posle u finale došli igrali smo protiv, opet, Avijator Ločike, gde su oni bili, kaže, samo isto i u grupi. I njih smo isto, kaže, dobili, da smo mi taj turnir posle osvojili. Da. I uzeli ste lepu nagradu, novčanu nagradu. Tako je. Zato si igrali, tako? Pa dobro, jeste. Nije se malo ljudi. Pa dobro, to jeste. Tako je. Dobro, nove generacije, što kažemo samo, zašto igraš to? Zbog para. Znaš, nema više kako pre. Pa neće tu nešto da se prosto, to samo zbog para. Pa jeste to, ali dobro. Kada ste spomenuli Kinu. Da, pa ja sam otišao, to je bila, mislim jeste, prošla sezona. Sam otišao, kaže, meni se Kina otvorila mi se, gde sam ja, kaže, otišao, to je bila druga liga.
njihova, kaže, kineska, otišao sam u Qingdao. Tako se zvao, kaže, to je bio grad Qingdao i zvao se klub, isto njihov Qingdao Eglas se zvao. Gde sam ja tu, kaže, s njima sam igrao u Kini. I to je bila, tada kad sam došao u tu ekipu, tu je bio mali Tomaš iz Kragujevca koji isto igra za Ločiku iz Kragujevca. Mislim, bili smo on i ja tu zajedno, samo što je on došao tu pre mene možda mesec ili 2, ja mislim. Ali ta ekipa već bila je prvo na tabeli. Kad sam ja tamo došao, ja sam s njima, kaže, tu bio sam, mislim, 2 meseca, tako 2,5 meseca, gdje sam ja posle, kaže, sam posle i otišao iz Kine i baš što sam malo pre spomenuo, sam onda posle sam igrao za Užice, tada su se oni zvali Užice, ekipa Voždovca i s njima sam posle igrao tu zimsku ligu. Ajde da malo dočaramo gledalcima. Kako tu u Kini uopšte funkcioniše 3x3, da ljudi čuju, kako je njihova liga, sve? Pa znaš kako, liga je, oni menjaju pravila kako im dođe, bukvalno ovako ćemo, prošle godine igrala se trokružni sistem, bilo je 20 ekipa, igralo se svakim 3 puta i imaš takav regularni deo, imaš taki turnir, onda igra se kao FIBA. Dobiješ 3 puta, to ide 3 puta tokom sezone. I onda se na kraju bude 12 najboljih ekipa, to je bilo za prošlu godinu, 12 najboljih ekipa i onda samo prve 4 idu direktno u četvrtfinale, a od ostalih mesta od 5. do 12. razigravanje. A ove godine su promijenili i bilo je turnir sistem kao FIBA. Ideš u Peking, ideš u Shenzhen, ideš u Chongqing, Šangaj i onda igraš, napravi se. Bilo je za jedan vikend u 2 dana si ide turniri. I sad apliciraš. Bukvalno kao na FIBA, apliciraš gdje ćeš, kako ćeš, oni to samo šalju te. Da si tamo. Bukvalno si 8 ekipa i igraš 2 grupe po 4. Je bilo 2 najbolje ekipe iz prve grupe idu ukrštaju sa 2 najbolje ekipe iz druge grupe, oni igraju polufinale i finale, a ove ostale 2 ekipe oni razigravaju od 5. do 8. mjesta. I onda dobiješ, prvo mjesto ti je 100 poena, drugo mjesto ti je 80, treće 70, četvrto 60, peto 50 i tako ideš do posljednje 8. mjesto je bilo 20. I na kraju, pošto je bilo turnira ove godine, pošto je bilo preko, mislim, 16 turnira ili 17 turnira je bilo, slagaću, uzima se, kad tako odigraš, uzima se najboljih 9. Kao po rankingu kad ideš, kad uzmeš poene i gledajte se najbolji 9 turnira koji si ti odigrao. I tako ti se bilo, tako se bodovalo i na kraju se ulazilo u play-off. Jako čudno pravilo. Mnogo čudno pravilo. Gde su prošle godine kad smo igrali, gde si ti bio kao sigurno otprilike koliko ti treba taj trokružni sistem, tebi je bilo sigurno koliko pobjeda treba da ideš za play-off. Gde u jednom trenutku prošle godine Kinezi su uzimali i naše igrače i uveli su, naši su uzimali kineske da bi uzimali bodove za Kinu da bi se plasirali na olimpijskim igrama. Već kod Kine, recite mi kako je uopšte krenula ekspanzija srpskih igrača u Kini jer ste se vi međusobno susreli jedan protiv drugog u Kini? Ekspanzija ti je krenula pošto je, kako se zove, Kinezi kao Kinezi koliko ih ima i u svakom sportu žele da budu najbolji kao i svaka država. Krenulo ti je tako što je FIBA proglasila da je 3x3 postaje olimpijski sport. I oni su došli na ideju da upacimo, sad hoćemo da novi smo u tome, kako šta, mi smo najbolji u 3x3 ubedljivo u svetu. Tako je. Koga ćemo, šta ćemo, hoćemo srpske igrače. I sad, na koju ideju došli su to, tako da, kako da ubacimo srpske igrače i da nam pomognu srpski igrači, a da Kinezi napreduju i da odu na olimpijske igre. Tako da pronašli su rupu su pronašli u ovome, kako se zove? U zakonu. Da sad uzet ćemo jednog Kineza dobrog, pripojit ćemo ga u srpski neki tim, igraće sa dobrim 3 igrača, sad 3 dobra Srbina, osvojit će turnir, bodoje mu rastu i ući će u top 3 države i na kraju će otići će na olimpijadu. Oni su, imali su toliko naših, imali su Liman, Ub je bio ovde,
od srpskih igrača, bila je Riga, napravili su svoje ekipe, napravili su Peking ekipa, je bila bukvalno sa 4 Kineza i bukvalno kad ih imaš toliko njih, sad još dodao se sa srpskim igračima, oni su tako lagano otišli na olimpijske igre. A uzimali su dobre igrače, bilo je i stranih igrača, bilo je i naših, baš, ajde možda stop. Može. Da ti krenem lepo, da ti objasnim kako je to krenulo. Nema veze, priča. Da, ovako, ajde sad, bolje stop. Bolje krenem tako, bolje. Može. Ovako, kako je FIBA proglasila da TX3 bude olimpijski sport, Kinezi nisu tad ništa ni imali, bukvalno TX3, nisu ni poznali ni materiju nikako, ali su počeli da se zanimaju. Krenuo nekih turnire po Kini su krenuli, ali nije to bilo ni na nekakvom nivou. Oni su imali neku svoju ligu, ali opet to je samo od kineskih igrača. Došli su na ideju daj da ubacimo nekog Kineza u ove profi ekipe, što su radili, platili su nekom svotu novca i neki odavde su išli za Kinu. Da ponude baš dobru svotu novca, ponude ugovor na 5, 6, 7 meseci, ali ne mogu da igraju FIBU, nego samo njihovu ligu. Oslabiš tim, dodaš Kineza, bukvalno, i praviš rezultat. Oni su uspeli ove godine, oni su se plasirali prošle godine pomoću tih poena, Ubi najviše njima pomogli, Limanci su im ubedljivo najviše pomogli da se dočepaju olimpijade. Ekspanzija u Kini je ogromna, prate, oni imaju njihove sajtove preko WeChata, oni imaju to što je kod nas Whatsapp, Viber, njima je to WeChat. I oni tu bukvalno sve kako se zove, gledaju, snimaju, prate FIBA-ine turnire, bukvalno su zalođenici. Bukvalno, ja sam imao u mojoj ekipi, imao sam Kineza koji je ozbiljan igrač, 5 na 5, ali on je prešao, on je influencer, šta mi rekli, mi kažemo to je taj TikTok, Instagram, njemu ima preko 1,5 miliona pratilaca, bukvalno. I ideš, ljudi te gledaju, kad dođeš kao stranac, bukvalno dešava mi se da ove godine, da ti ljudi već prepoznaju na aerodromu, dođu kao Edin Vesković, gde se šokiraš sa mojom slikom prošle godine. To smo hteli da malo pojasniš našim gledaocima, pratiocima i slušaocima, ta konekcija između običnog sveta, kako vas Kinezi gledaju, vas profesionalce, dolazite iz Srbije, druga svetska sila, to je prva svetska sila u basketu, malo to objasni gledaocima kako... Znaš kako, oni to gledaju, oni znaju gde smo, šta smo. Prvo, pošto smo mi dobri sa njima po političkim odnosima, mi smo s njima odlični. Čelično prijateljstvo, oni ti prvo to govore. Mi smo prvo ovako pokazuju, mi smo braća. Sad, u ovom sportu stvarno, kad vide stranca, baš visok si, još kad znaš da igraš, mislim, stvarno ko svako ide u Kinu i profesionalci pravi, nema šta. Ponašanje, gledaju sve i sad stvarno, trudimo se i mi, imalo je preko nas je bilo 10-ak Srba je bilo, stvarno se trudiš sa njima i na aerodromu, i odeš na kafu, negde tržni centar, deca ti prilaze da se slikaju. Ja sam dobio neku igračkicu, sam dobio malu, posljednji turnir je bio u Chongqingu, je bio taj neki veliki što je bitan kao nama turnir. Došlo je dete i dao mi kao ja tebe pratim. Ja tebe pratim godinu dana, imam mog jednog Kineza, jedan Hao Že. Mi mu tapamo hajpača ga zovemo, hajp je sve oko njega, stvarno gde god se pojavi, stvarno nenormalno ima svojih fanova. Prati ga, on kače na TikToku, zarađuje pare preko toga, da se ja njega pitao u jednom trenutku, čekaj, koja je fora, šta, kaže on, pa vidiš bato, meni ide s njim devojka, ona drži telefon celu utakmicu, snima ga, on kači snimke na tom TikToku, njihovom kineskom TikToku, gde to valja, kako ide to već lajkovi i šta... Pregledi, lajkovi. I gde ima preko 1 milion pregleda on ima. Znaš, baš se prati, pogotovo sa basketa. Oni prate, Kinezi baš vole basket. Oni vole CBA, naravno, CBA ne može se porediti, njima je CBA
košarka je Broj broj jedan. 1, ali u ovoj velikoj ekspanziji, njima je ovo basket, kad su nas pobedili sad na olimpijskim igrama, to su Da, novine, drugo kolo, vesti, drugo iznenađenje, kolo, iznenađenje, mislim, iznenađenje, bukvalno iznenađenje, niko ko se nadao, ti njih učiš već 2 godine, učiš kako se igra basket i oni dođu sad na olimpijske igre, gde pogode sve i svašta. Posebno, pošto smo mi u prvom kolu Amerikance Lagano, svi su očekivali šta će bude šetnje. Tako je. Kina igrala ko mi protiv Amerike. Bukvalno. Preslikan meč, Kinezi ušli, neverovatno, stvarno sve su pogodili, ali mislim znaju se jer su naši išli u Peking, dolazili su u Kinu, su dolazili sparingovali su, pripremali su ih i onda je, što kažeš, u 100 mečeva, jednom će se desilo se. I taj dan se desio. Taj dan se desio, ja se budim, izvinite, ja se budim tad, to je, moji Kinezi dolaze mene u sobu, dolaze, šta je, ko je najbolja sad država? Šta je Srba? Šta vi sad nas učite kao, mi smo vas pobedili, ako dobro, sreća jedna, znaš. Znaš šta je interesantno, što je njima to bila, mislim, jedina pobeda u grupi. Ja mislim da je bila jedina. Samo su nas tako je. A znaš tako, oni su dobili najbolju ekipu u tom trenutku. Dosta, i njima je, ja sam pričao, mislim, znam čoveka koji je bio trener koji je vodio na olimpijske igre i njima je stvarno, kad su krenuli na olimpijske igre, kad su završili, kad su se plasirali, njima je bio stvarno cilj da se ostvari makar jedna pobeda. Jedna pobeda. To protiv Srbije baš. Oni su gađali Poljake u tom trenutku. Poljaci su bili, po rankingu su bili najslabiji, kako su meni rekli, mi bi voljeli samo pobedimo jednu, to je uspjeh za nas. Mi smo novi ovome, mi ne znam. Dobili su najbolju ekipu i stvarno ove godine, prošle godine kad sam došao, kad sam došao da igram, bio dobar kvalitet, ali ove godine još mnogo bolji. Ove godine moramo da kažemo našim gledalcima da je kinesku 3x3 ligu pojačao NBA star DeMarcus Cousins koji igra za nenormalni novac. Tako je, prošle godine oni to rade da dovedu nekog superstara, da podignu nivo košarke i ekspanziju i da praćeno je, mnogo praćeno i po vestima i po kanalima je praćeno je sve. I sad, oni su prošle godine doveli Sonija Vimsa koji je bio imao Euroligaški CSKA, FSF, bukvalno staneš taj pedigre i vidiš čovjek je profesionalac kako može da igra, kako učiš od njega, bukvalno kad stane čovjek, kad pojava dođe, ono neverovatno. Ove godine su napravili još veći boom, doveli su DeMarcusa Cousinsa. Čovjek all-star imao i... Juče smo ih gledali... Juče si ga gledao, došao čovjek, sad ga čuvaš, mislim ja nisam igrao, sve drugi protiv njega. Staneš ovako, vidiš pojavu koja je to od mrga od 2.10 sa tim pokretima, nestvarno. Ali ne, jedno pitanje za tebe. Reci mi kako je tvoje viđenje, da li si imao ti u tvom putešestviju u dok si boravio u Kini, u toj mnogoljudnoj državi, kakvo je tvoje iskustvo sa običnim svetom, da li su te saletali što se kaže, tražili autograme, reci nam nešto više. Iskreno jesu. Kad god smo, često sam išao u grad sa Tomašem, pošto su bili zajedno u ekipi, nas dvojica, i u tržnom centru isto, svi gledaju nas, snimaju nas. Baš nam se nama dvojici desilo nam se baš u metrou, idemo u grad i gde bilo jedno neko dete bilo pored njega i isto neko dete bilo pored mene. I gde bukvalno oni jako pričaju i bukvalno nas dvojice nešto pričamo i gde oni slikaju selfie ili snimaju nas ili ko stoji oko nas, telefon snimaju nas. Gde nas dvojice gledamo kao šta je ovo. Baš se nama dvojici desilo, pošto ja sam bio, kod Edina sam bio neki 20 plus, danas sam bio u Pekingu i jedno večer on poveo me baš u njihovo najuži centar grada. Gde smo nas dvojice štetali gradom, njihovim centrom i gde bukvalno u jednom trenutku ljudi počeli da nas snimaju, gde mi on kaže, vidiš kao što nas snimaju, kao pravi se kao lud, idemo, ja kažem, vidim, ali zašto, znaš, TikTok, ide. Znaš, oni samo tako su nas snimali, a sad što si me ti pitao, moje putešestvije po Kini, pa mi smo, ovo je moja ekipa, gde sam ja bio, to je bila druga liga, znaš, i ta liga je naša ekipa je bila ubedljivo najozbiljnija, znaš, bile su tu malo neke, malo i lošije
ekipe, bili su ono ok igrači, ali nisu toliko trenirali, nisu bili toliko u treningu kao što na primjer bili mi. Mi smo bili bukvalno full sastav. Vi ste komotno, izvini što prekidam, vi ste komotno mogli u tom momentu da igrate prvu kinesku ligu? Mislim da da, mogli smo komotno imati prvu ligu, zato što smo ono, bukvalno bila i full ekipa, ono, bili su treninzi 2 puta dnevno, teretana, sve ono, trener, sve, ali kad odemo na turnir, ove druge ekipe, neki dolaze sa 3 ili 4, ali nemaju trenera, nemaju ništa. Tako da ta naša ekipa je bila bukvalno najozbiljnija ekipa u tom trenutku u drugoj ligi. Oni su poslije ušli, oni su ušli. Da, oni su poslije ušli u prvu ligu. Gde je Žuća igrao sa ove sezone. Da, jel možete da nabrojite ove neke naše ne neke naše, sve internacionalce sa kojima ste igrali, koji su sada Znaš, evo ove sezone Ivan Žuća, Ivan Popović, bio ti je Nemanja Garanić, on igra za crnogorsku reprezentaciju, bili su naši treneri, su bili Isak, bio je Nikola Vještica, bio je Bojan Tomašević, od igrača bio mali Nemanja Stanković. Znam, levoruki, jel tako? Levoruki, on je bio, tako je, bili su i 2 momka su bila iz Hrvatske. Došao je posle, bio je Andrew Kelly, ti ga znaš. Da, odličan šuter. Kad su počeli da dolaze Manoli, odličan šuter, on je već tad batalio je, Kelly je tu za vuč, odlične fizikalije, gde su se pojačali ove godine, došao je i Cousins i došli su olimpijski šampioni Mijezis i Lasmanis. Letonske reprezentacije. Ica Nedeljković iz Kragujevca je... On je tu i drugu godinu, on je igrao ove godine drugu ligu. On je najbolji strelac, čini mi se bio... Da, najbolji strelac bio prošle godine i ove godine mislim da je najbolji strelac u drugoj ligi. On ima paklinu ruku. Tako je, da. A ove godine najbolji strelac ti je, kad sve već kod toga, najbolji strelac je bio Nemanja Stanković, najbolji asistent je bio Nebojša Kilijan. Čuveni Palacio, a ja sam uzeo najboljeg skakača. Bravo. Tako da opet... Opravdali ste očekivanja naših igrača. Naši igrači uvek opravdaju očekivanja tamo kad dođe, mislim, Kinezi su specifični, kad dođeš tamo, oni očekuju bukvalno da ti daš 21 poen, mislim, nemoguće. Tako je, Bosni, kad ti si plaćen i sad ti dođeš sam, ne možeš tako. Bukvalno, oni tako kao, pa ti si... Platili smo te, ti si igraš u Srbiji, Srbija si, vi to znate, ja mu kažem, čovječe, to je nemoguće. Što bi se žargonom rekli, oni žele na džojstik da kao igraju te igrice i to ti sad možeš. Imaš 5 zvezdica, ima 3 zvezdice i tako da... Tako te plasiraju, bukvalno, i sad imaš ti samo kao neki standard, mora da daješ ti od 6, 7, 8 poena da bi njih sad zadovoljio. To je prošle godine bilo, ove godine malo drugačije, sad su kažeš ti, počeli su da razumeju. I ti bosevi koji dođe, ti dođe bos koji nikad nije došao ni šutnu loptu. Ne zna ni kako izgleda. Ne zna kako izgleda, znaš, on dođe pa ti dođe tu pametuje ti nešto, mislim ti ga iz poštovanja i daje ti platu i sve, važi, ajde pomnenit ćemo nešto, da je ove godine baš stvarno ono, imaš i profesionalizam, imaš i trenera, imaš i kondicionalnog trenera ide s tobom, imaš 6-7 igrača u rosteru, imaš 2 doktora, mi smo na moja ekipa imala 2 doktora. Uvek, znači u bilo koje doba ti imaš masaže, oporavak, bukvalno ti je sve, i prevodilaca imaš jednako. Da pojasnimo našim gledocima... Sve profi. Da pojasnimo našim gledocima i slušalcima, verovatno oni to znaju, da kažemo da su bosovi u Kini predsjednici klubova, je li tako? Tako, glavni i on odlučuje bukvalno, ako mu se ono, kako se prohte, kako ustane ujutro, ako mu se ne sviđa, on sklanja. I stranca i njihovog nema, oni tu ne gledaju. Da li je stranac, da li je Kinez, bukvalno dešavalo se da kaže čovjek, pa nije to moj posao, nije tvoj posao, važi. Slobodan si, bukvalno. Promene mišljenje i takvi su, generalno, pitoni su ovako prema kad dovedeš... Jasno. Na primjer, pričao sam i tamo i sa Kinezima i kakvi su i šta su, hladni su oni sad, na primjer, dok te ne upoznaju. Zatvoreni su, gledaju svoje, samo u tvoj telefon, gledaju filmove, igraju vole igrice, tu su majstori. To je samo igrice, ništa drugo, bukvalno dok te nosete, na primjer, dok ne priđeš, moraš non to da ih tapšeš, ajde možeš ovo, ajde ono. Kad te zavole i kad te zavole, to je već onda drugi nivo. Kad ih otvoriš, oni tvoji božji, tako? A bukvalno tako. I sad imaš pravilo, ja sam ih pitao kako se dešava da pomognete nekom sad
Kinezu na ulici, ne kaže on, kaže, imamo mi to pravilo, pa koje je pravilo, šta se dešava? Kaže, ono ko zna Kineza, ja ću da mu pomognem, nekog prijatelja, ja ću mu pomognem šta god treba. Ali ono ko ne znam, nema pomoći. Pa mnogo ih ima, pa mogu da biraju. A za stranca, strancima hoćemo pomognem, zato što su došli kilometri su prevalili, pomoći ćemo šta god. Bukvalno, meni šta god mi treba u bilo koje doba, dana i noći, šta god treba, bilo je. Nema da kažeš, nije ništa naletao, ne mogu, sad čekaj me u sekundi. Svaka čast totalno. Baš je to stvarno... Ako mogu samo dok svedete do Kine, mi smo donijeli ove dresove za vas dvojicu ovde, kod nas, kod vas. Tako je, imamo dresove za vas. Lepo, hvala vam. Evo imamo ovo Edinov dres. Ovo je moj dres iz Peking Royalsa. To je sadašnja ova sezona, ovo što je završeno. Evo njegov dres. Da. Je ti ovo od prošle sezone, tako? Jeste, izvini, ovo je od prošle sezone dres. Od prošle sezone. Evo ga i moj ovdje, kad zove isto... Podelit ćemo se ovako. Iz prošle sezone, kad zove isto iz Kine. Iz Qingda, kad sam bio. Ovo je veća veličina, ovo ćemo Marku da... Marku, a ovdje može tako. Ja ću od Alena, A ovdje imamo još, kad smo igrali za Krupa. Za Krupa imamo još dva dresa. Sezonu pre, što smo otišli u Kinu. Evo isto ovo je Edinove, ovdje vidi kamere. Evo ovdje ćemo da Hvala stavimo lepo. ovako. Evo, izvoli. Hvala puno. I ovo je jedan isto moj. Da gledaoci vide, ovo je Evo isto je moj dres. Vesković sa brojem 13. Lepi su dresovi, stvarno. Evo, izvoli. Hvala vam. Moj omiljeni broj. Krupanj, evo stavit ćemo ovako na 100. Hvala vam, momci, stvarno na ovim lepim poklonima. Kad smo već kod dresova, pričali ste nam o Kini, a recite nam malo o Krupnju i u toj epizodi vaš. Kad smo završili, kad smo bili državni prvati sa Raljom, mi smo promijenili smo ime u Krupaj, dva nas je Vojin i da nas sponzoriše, ovom prilikom i pozdravljam ga puno. Predstavili smo Krupanj sljedećih godinu dana. Tu smo igrali, nismo se toliko i proslavili, mislim, imali smo osvojenih turnira, ali nismo ponovili uspeh te sezone završno. Tako, ispali smo u četvrtfinale, ja mislim, od Partizana, tako da, eto... Čekaj, to je bilo koje godine? To je bilo 2022. 22. Znači, ovo je 2022. Bukvalno tako da, imali smo toliko poraza te sezone, na nesreću posljednicu. Ja mislim da smo 10 basketa smo izgubili u polufinalu na jednu loptu. Bukvalno kako vratilo se, ja mislim nije slušao loptu. Nije slušao, nego ja mislim da je to možda Bog malo izmirelisao, što bi ja rekao. Prethodne sezone sve je išlo bukvalno ko kap u oloju, ove sezone nismo imali toliko i te sezone nismo imali toliko ni sreće, ali sjajna sezona za nas i te se bukvalno... Mislim da je toj ekipi možda fali još neki igrač, neka nova energija je falila. Što bi rekli, vi ste se prezasitili jer ste prethodne sezone dominantno osvojili i onda... Mislim da smo očekivali i od nas smo očekivali kao sad ćemo možda, mi ćemo to sad možda lakše nego prošle godine, ipak smo mi ti kao, u stvari to nije tako i trebali su možda smo trebali tu malo i nekog kondicionalnog trenera da se uvede, da osvežite roster. Da se osveži roster, jer je već je opet, koliko god kao smiješno zvuči sljedeće godine, mnogo je sljedeće godine, uvek rastu ekipe. Jeste. Profesionalni sport. Vas shvataju i ozbiljnije. I drugačije. I te sezone su nas shvatali, što jest tako, mislim, to nema šta se krije. Oni mogu da iznenade ekipa, koliko može, mi su tek sezone stvarno savjesno iznenadili. Sljedeće godine i drugačije i priprema za tebe, ekipe drugačije gledaju, imaš već, znaš, momci igraju dobar basket i već kad kreneš od grupe, svi hoće igrati protiv tebe i svi hoće pobediti. A vi imate vreme favorita, imate... Kao sad, kad dođeš da igraš protiv Uba, Limana, Amsterdama, ti dolaziš nabrijan od prvog basketa, hoćeš da dobiješ najbolje. Duplo veću želju. Ali igraš i rasterećen, tako da ti je lakše gubiš, u stvari samo možeš da dobiješ... Upravo to. Mi smo te sezone imali smo sa Krupnjom, otišli smo u Prnjavor, osvojili smo turnir da nas ništa ništa. Do tog turnira, to je bilo mislim krajem jula za moj rođendan. Tako nešto, ništa. Bukvalno idemo, gubimo baskete u finalu 21-20. Od Partizana smo izgubili u finalu, izgubili smo u Zagrebu, smo igrali, izgubili smo 21-19.
Šone Bošković, Čakarević, Žuća i mislim da je bio Torbica. Sve na jednu loptu. Sve na jednu loptu smo izgubili i na kraju posljednji turnir bio je, posljednji turnir, ono je, kažeš, bitan turnir, Prenjavor, osvojili turnir, otišli smo na Challenge Lipk, gde smo igrali protiv Rige, Mijezisa i Krumisa i pobedili smo. Prošli smo iz kvalifikacije, ušli smo u kvale, pobedili smo njihovu reprezentaciju i pobedili smo Paris. A Paris sad nije ovaj Paris što je sad isto dominira scenu, nego u izmenjenom sastavu su bili. Nismo pobedili, ušli smo u javni žreb, ono je bilo nehumani su uslovi, bili po 40 stepeni, 45 stepeni bilo na Lipiku. To je neverovatno. Lipik je u Hrvatskoj, da ostali gledalci znaju. Da, pobedili smo, ušli smo u četvrtfinale. I tu nam je falio, isto što kažem ja, jedan korak, izgubili smo od Düsseldorfa, izgubili smo u četvrtfinalu. 21-17, 18 je bilo, nismo imali, bilo je blizu rezultat, ali nismo, ali tako daleko. I bukvalno, ja mislim da je to trebalo nešto, došao si u Srbiju, osvojio si sve, sad si treba dovedeš još nekog igrača, da se pojačaš možda i treninzima da pojačaš, mislim nastavili sve isto ritmu. Trenirali si ti to, ali opet ja mislim za svetski nivo, tebi treba jedan igrač, treba ti nadogradi to. Tako, i treba ti sad jedan ozbiljan trener da te pogovori, mislim opet to je sve bilo na nekoj bratskoj, drugarskoj osnovi. Jasno. Znaš, i to je neki, što sam je rekao, to je vrh, što smo mi dotigli sa Krupnjom, Ranja, Krupanj, to je vrh, i Armagedon, to je na bratskoj, drugarskoj osnovi, to je vrh. Da, smo već kod Krupnja, vi ste posle Krupnja, znači Kina, vaš povratak iz Kine. Kako je posle ekipe, Alene, koja je ekipa posle bila iz Kine? Pa ja kad sam se iz Kine vratio, kao što sam malo pre spomenuo, zvao me Mlađan Pavlović da igramo za Užice, taj turnir sa Lukovićem što je bio na Novom Beogradu koji smo osvojili i da sam posle ja s njima igrao, cele zime sam s njima igrao kao te turnire što su bile što je Vojno organizovao BG Liga na Novom Beogradu i onda kad se ušlo u novu sezonu, onda su oni imali neku svoju priču Užice, gde su oni nastavili, ja posle s njima nisam bio u ekipi, da su oni nastavili svoju priču i da su oni posle možda, a ja kažem možda mesec i po dana, oni nisu zvali Užice, šta se tu desilo stvarno ne znam, i napravili su onda svoju kao neku priču drugarsku kao Voždovac. Svi su sa Voždovca, ajde Voždovac zovemo. Tako je. I gde onda je mene zvao, Luković me pozvao me, pitao me da bi ti za nas igrao, kaže, rekao mi je kao prvi turnir se igra, mislim da je bilo isto BG Liga, a da li je bilo baš dole kada zove na nasipu, ako se ne varam nisam siguran. I on mi je rekao kao, ekipa je kao Šuki, Huka, Luki i ja. Ja sam rekao, ajde ljude, probamo pa da vidimo. I taj turnir smo baš lepo odigrali, gde smo, ispali smo, mislim, u polufinalu smo izgubili nešto tipa 21, 18, 19, sad ne znam ja, nije ni bitno. I gde sam onda ja s njima posle nastavio, da igram celo leto sam s njima posle kada zove igrao sve turnire i gde smo stvarno dobro igrali i bio je završni turnir, što je malo pre spomenuo i Peja, osvojili smo turnir što je bio u Kostolcu i išli smo na završni turnir isto Srbije, KSS, gde smo ispali u polufinalu, izgubili smo od Hanžua, ali opet kad mi sedmo pogledamo, mi smo među nama pričali gde je stvarno bio veliki, aj kažemo za nas, oskok kada zove za kažemo novu tu ekipu, gde smo posle otišli, gde smo osvojili Zlatibor, isto te sezone, otišli smo na Tajvan, na Challenger. Challenger Tajvan je, moram da kažem da je pobednik turnira Kupa 3x3 Kupa na Zlatiboru, pokojnog koji nosi naziv po pokojnom sekretaru Košarkaškog saveza Srbije, Dejana Dimitrijevića. Prvo mesto je vodilo u Tajvan. Na Tajvan. Alene, hteo bih da te pitam, s obzirom da ste svi visoki, jako ste nezgodni, jako je nezgodna ekipa, imate jako dominantnog Uroša Lukovića ispod koša, imate Šuke isto koji je dobar šuter i on može ispod koša, jako je nezgodan, tu si ti isto na 2 metra, Mladen Pavlović izuzetno dobar igrač, on je tu odličan i razigravač i poenter,
Reci mi za ambicije vaše, da li ekipa ostaje ista i ambicije u nekom daljem periodu? Pa, što se tiče ekipe, sad ja stvarno s njima nisam pričao koje su dalje ambicije, ali mislim da će to njihova da ostane ista priča, mislim to je isti ljudi, svi, da ostanu. Sad što se tiče mojih ambicija, ja ću naravno opet do godine ću da jurim Kinu, ako se otvori da idem, ako ne, vidjet ću, možda budem bio sa njima, ako me budu opet naravno zvali, budem s njima u ekipi, bit ću naravno, ili ako me bude neka druga ekipa zvala, sad vidjet ćemo tamo kad bude to krenulo sve, opet 3x3 tamo negdje u maju, pa ćemo da vidimo. Dobro. Recite mi, vi ste sad osvojili Challenger, tako? Tako je, da, osvojili smo Challenger. Ja sam shvatio iz Kine pre 20 dana i zvao me Milivojević sa Litre iz Partizana kao ajde, treba nam još jedan visoki, oni su se pripremili za finalni World Tour, što je sad bio u Hong Kongu. I kao ajde dođi, ja kao ajde hoću dođem, stvarno došao sam, ko je dođi, kaže bit će nas tu smorica. To nisam ja pitao ni ko je, šta je, došli smo ti mi, ja došao tamo na nasip, da se trenira svaki put, došli i vidio sam ja tu Wufi, ja, Miha Ruš je bio u Japanu, Škundra njihov kao 5 igrač i Partizan. I posle basketa, kad smo isparingovali treningu 2 sata, došao Wufi i mali Miha Ruš, kaže, momci, ima turnir kao na sad zimska liga, MTS, hoćemo da odigramo? Kako, ajde, što da ne, mislim, prijavi ekipu, Škundra ne ide sa njima i kao 5 nije išao u Hong Kong, jesi tu, kaže, tu sam, hajmo. I stvarno tako dok dan pred turnir zove Wufi, kaže, momci, ja ne mogu, ja sam bolestan. Šta ćeš, kako ćeš, ko je? Džoker i uz rukava, uvek. Tako je. Ja mog brata nikad u životu nisam ga odbio, ni za jedan turnir, tako da nema razloga i ovi koji smo osvojili isto da ga odbije. Vi ste osvojili taj MTS. Tako, pa mislim... Nigde ne vodi, ali opet došli smo tu, nisam igrao, 2 godine nisam igrao u Srbiji i ja sam imao želju stvarno da odigram neki turnir. U dobrom sam ritmu, treniram svaki dan, nisam ni prestajao kad sam se vratio. Da, ako mogu samo da se nadovežem, kad me zvao na ovaj turnir, nas dvojica nismo igrali, pošto on je bio u Kini 2 sezone, ja sam bio jednu, pa sam igrao posle ovde sa Voždovcem. Da igramo zajedno. I naravno, mi su se dogovorili nas dvojica da u zimsku ligu, koja bude bila, da igramo zajedno, pošto stvarno to je, znači ima već 2 godine gde mi nismo igrali zajedno i malo smo sad kažemo, uželili smo se da igramo zajedno u ekipi nas dvojica i to je sad baš bio taj turnir koji smo igrali zajedno, pa čekamo ko će bude drugi turnir i da igramo opet zajedno. I naravno, nikad njega nisam odbio, svima još volim da igram. I osvojili ste turnir. Tako je. Malo srećno, ali dobro, vidjeli smo Savketa koji isto bio sa mnom. Marko Savić, šampion isto, krem basketa, sam vrh. Pobedili smo njega, Kovača, Johnny Lazića iz Partizana. Ne znam da li je to rekao bio u emisiji, a šanic. Malo njega smo pobedili, tako da malo srećom vodili su osmonte sve vreme, ali na kraju... Sreća prati hrabre. Tako je. Imam jedno pitanje za tebe, Edine. Sad sam se setio priče od jednog mog drugara, a i ti ga dobro znaš, pošto isti fakultet, tako, ti si studirao. Ja sam na Šumarskom i taj moj drugar i Pejn isto završio Šumarski fakultet, isto dečko po ovom prilikom pozdravljam ga iz Požarevca. Pričao mi je, veliki pozdrav za Stefana, pričao mi je da se on s tobom susreo kada je on već izlazio s fakulteta, ti si dolazio i da tad je, boga mi, ta ekipa dominirala na tim vašim duelima ostalih fakulteta i to, da si ti bio tu dominantan jako. Ja sam došao na takav fakultet, upisao sam Šumarske, tad sam igrao za Žarkovo profesionalno, bilo je prva srpska, ali je napravljena ozbiljna ambicija da se uđe u viši rang B liga i ušli smo te godine, imali smo 26-0, ta ekipa je stvarno bila, za Beograd je bila prejaka i ja sam došao u situaciju, nekom je iz mog ovoga, kako zove, mog faksa mi rekao, mislim drugarica rekla bila, kao, što se ne prijaviš, moj drugar isto košarkaš, treba mi igrač, imao to da se igra za fakultete, druga je liga, rekao što da ne hoću. I stvarno kako ona me prijavila, došao sam tu, stvarno ekipa je bila, ja sam bio najbolji tek prva godina, brucaš, bukvalno najjača ekipa je bila, momci igrali su, nisu, ženi su košarke, šta ćemo, kako ćemo, šta se dešava i oni su rekli, kako mislim, ja sam malo i zaboravio,
bile su, ne znam koji su bili fakulteti, znam samo da smo krenuli, jedna pobjeda, druga pobjeda, ali igra se prljavo, 4x10, ali prljavo se igra. Nema zaustavljanja. Nema toliko, i posljednja četvrtina se igrala samo normalno. I to je bilo, bukvalno se igralo u hali sportova Žarko, što je opet meni blizu. Ne putuješ nigde, možeš, nedelja uveče, može, sve dogovoreno, drugarski sve bilo. I tu smo bili i ušli smo, na kraju smo ušli. Mi, kao niko nas nije ni očekivao to, bukvalno ušli smo u prvu ligu. Mi smo tu, izgubili smo bili u finalu od Silađija. Ni manje ni više neko Nikola Silađi igrao, koji je bio fakultet, slagaću te malo... Bilo je davno, ali stvarno isto lepa uspomena. Išli smo i na Brucošijadu smo išli, ili Agromijadu, što se zove na Šumarskom fakultetu, u Ulcin, tu smo osvojili bili. Tako da bili smo, da li u Turskoj smo bili isto nešto drugi u treći. To sam htio da te pitam, jer kad sam čuo tu priču, kaže, pojavio se dečko, prva godina, ono, dominira tamo. Jeste, ta sam bio baš spreman, bio sam ono, klinac, 18-19 godina. Prepun snage, daj, ono, kako ide već. Edine, dres Srbije. Šta možeš da kažeš o tome? Pa vidi, to mi je ono, san. Treniram svaki dan i budim sa tim da bi stvarno voleo da jednom obučem dres Srbije, bilo šta da je evropsko prvenstvo, da piše moje ime i prezime. A ne bi bilo prvi put, je tako? Igrao sam za Srbiju... Univerzitetska liga. Tu smo bili, to je isto vrhunski, taj je bio Stefan Stojačić s nama. Stefan Stojačić, bio je Marko Boltić, ne znam da li se sjećaš, Filip Đuran je bio... Sećam se kako ne. Da, ozbiljna ekipa, baš prvenstvo, univerzitetsko evropsko prvenstvo, izgubili smo od Hrvatske u polufinalu. I to je koš nešto posljednje sekundi smo ga primili sa 8-9 metara. To smo igrali na Gripam u Splitu. Puno je bilo, sećam se, to nikad lepše osjećanje u životu nisam doživio. Kultna hala je uvek. Nevjerovatno i ceo hype se digao oko tog prvenstva kod njih. Sećam se dan danas, bukvalno kad setim neki drugari iz Hrvatske koji su igrali tad, uvek prepričavamo anegdote i kako je to bilo, stvarno je... Da se niko ne uredi, ali eto, i oni nama vratili u zadnju sekundi u nekom sportu. Tačno. Ipak Kecman. Ja bi Alenu poželeo i nadam se da očekuje, ali ovog puta Alen tebe da povuče u reprezentaciju. Da će Bog. Da ne bude stalno stari brat mlađeg, sad mlađi. Pa vidi, što je malo pre on spomenuo, nije bitno da li je evropsko, svetsko ili olimpijada. Isto, naravno, ja bih se volao da obučem dres. Kad zove dres Srbije. Pa se bavi time. Tako je, i nadam se da ću dobiti jednog dana poziv, a bi neka moja životna, kažem, želja, bi najviše volio kad bi nas dvojice zajedno igrali, kad zove u reprezentaciji. To bi bilo lepo. To bi bila neka moja najveća želja, kažemo, sporta u 3x3. Jedno pitanje sad kad smo do toga braća, da li su Strahinja i... Jesu, rođeni, jesu. Oni su igrali zajedno. Da su igrali zajedno? Zajedno, da su zajedno bili u ekipi reprezentacije. Mislim da nisu nikad bili, a su sad igrali zajedno kroz ovaj World Tour po svetu. To da, ali reprezentacija, znači nisu. Ne, to ne, mislim da nisu. Znači, oni nisu uspeli, ali vi ako uspete, vi biste bili prva braća. Pa nema nas mnogo braće. Braća Stojačić, Popović, mi... Ja mislim da više niko i nema. Popović su blizanci. Blizanci, tako je, iz Užica. Mislim da ih više i nema. Nema. Čini mi se da ih nema. Momci, želim vam dobro zdravlje, uspehe na vašem privatnom planu, sportskom planu. Hvala puno, hvala. Zahvaljujem vam se u ime našeg producenta, u Aleksandrovo i u moje ime, što ste odvojili par sati, došli ste iz Beograda po hladnom vremenu, ispoštovali ste maksimalno. Hvala vam puno na poklonima i od srca vam želim sve najbolje. Ja vam isto želim. Hvala vama isto. Prvenstveno da vam se ostvare želje, da vas zaobiđu povrede, da Alene bude ta Kina, pošto ti je to prioritet. Tako je, ako Bog da. Ako ne, ima tu ekipa s kojima si igrao. Tako je. Verujem da ćeš uspeti u tome, Edine isto. I Bože zdravlje, ta reprezentacija, pa makar bio i jedan meč. Tako je. Mnogo znači, nosio si dres svoje zemlje, igrao si. Da. Želim vam, momci, stvarno sve i
mnogo vam hvala što ste došli da nas ispoštujete i među prvima ste bili koji su nam dali podršku, što nama puno znači. I ovom prilikom bih želeo, što bi rekli, da bude malo dosadan, da pozovem sve da nas zaprate na Instagramu, na YouTubeu, Pick and Flop, da lajkuju, podele, iako ja sam ne volim to da pričam, ali znači nam puno. Znači nam puno, nadovezao bih se, Fole, na tvoju priču. Ovo je moderno vreme, mi smo malo možda i staromodni, ali moramo da idemo u korak sa vremenom. Još jednom vam se zahvaljujem, želim takođe ponovo sve najbolje. Hvala i vama na pozivu. Hvala puno na pozivu. Čast nam je što smo došli kod vas među prvima. Prepoznali smo priču, stvarno prvi ste na Balkanu koji se bavi, i mislim u svetu, ne znam da se bavi iko Mislim da ne. Mislim da ne. Da, mislim da je prvo, jeste. Želim vam sve najbolje u nastavku i nadam se da ćemo se opet družiti. Nemam šta da dodam, brat je sve rekao, tako da... Dragi gledaoci, dragi slušalici, ovo je bilo još jedno izdanje Pick and Flopa sa braćom Edinom i Alenom Vesković. Mi se odjavljujemo i zakazujemo za sledeću epizodu za sledeći ponedjeljak iz studija Radio Brava. Do gledanja i prijatno. Pozdrav svima. Pozdrav. Radio Ovo. $25 gift. I've been there. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.